svega, ja sam zahvalan na ovoj nagradi, jer najteže biti priznat u svom gradu, to je u mom slučaju nije, sasvim je super to. Pre svega bih se zahvalio svom treneru, Nenad Đorđeviću, koji me naučio bukvalno svemu, svi nekim ostalom na sportu, što je najbitnije. Lokalnoj samoupravi koja je podržavala marginalizovan sport kao što je bio karate u trenucima kad nismo bili u olimpijskom programu, uopšte bili u olimpijskom priči, tako da sad se to već polako menja. I zahvalio bih se ovom svima koji su tu bili uz mene sve ovo vreme, počeo od roditelja, porodice, drugara i pre svega vas koji ste me podržavali. I hteo bih da dodam još da prošla sezona možda nije bila najsjajnija za mene, sledeća je jako bitna, od juna kreće bodovanje za olimpijske igre, tu može svašta da se desi, ja pucam na ono najviše, na meni je samo da probam i da dam svoj maksimum. Kako će to da bude, to još uvijek ne znam, verujem da niko na svetu ne zna, jer su norme za olimpijske igre jako, jako teške, ali mislim da uz malo sreće i puno truda može sve da se desi. Pa, pre svega ovo je puno pokrit jedan koji je nevjerojatno dobar i mislim da, da ovako treba da bude praksa u Srbiji, jer jedno dete u sali, jedno dete manje s ulice. I mislim da, da koji god sport ko zaberu da će to biti prava stvar, klinci treba da, da treniraju, jer to gradi pre svega karakter, a karakter nam definiše ono bukvalno ceo život. I mislim da, da, da svaka čast za ovu akciju, ove 12 godine, ja sam odrasao bukvalno za ovo i sad sam došao i ne mogu da verujem da je još uvijek na, na ovolikom nivou i čini mi se sve veće i veće svake godine, što je fantastično i mislim da to treba da se podržava maksimalno i da, da se širi još više za ovog Pirota i da, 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 da treba klinicima da treniraju i to, bez neke preterane priče.